Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Pavle Živković i Srđan Ercek. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada čovek koji je formula dobre zabave, vaš domaćin Ivan Ivanović. Dobreče! Jeste dobro? Ovo je zvučalo dobro, kao nešto što bi... Bravo. Čudne stvari mi se dešavaju u poslednje vreme. Neko mi je hakao Instagram nalog. Naseo sam na neku glupost i sad neki klinac objavljaju svoje portrete. Lep dečko, mora priznam. Ali da znate, ako se pojave neki polni organi, ako su mali, to nisam ja. To je ovaj dečko. Ako su veliki, verovatno su mi hakovali i galeriju. Tako da... Ne znam zašto bi neko hakao Instagram. Baš sad, bukvalno sam krenuo odavde vamo i razmišljam... Možete ne kapiram fazan. Hakovao da bi slao, da bi svoje fotke pokazio. Da me pitao, ja bi stavio njegovu fotku, mislim, ono... Tako? Tako da, bude nekog skidanja da znate, stvarno. Na kraju, ja kad povratim nalog, morat ću da slikam i da pokažem da se vidi šta je šta. Tu. Da? Da, da. Suštinski treba uvesti pravilo, ako ne može da ga prebaci iz butine na butinu, ne treba ni da ima Instagram nalog. Ako me razumete. Da krenemo, može. Stvari koje ne treba reći mužu ako hoćete da sačuvate brak. Naprimer, ono veče sa dva lučka radnika u Splitu, ne pominjite nikako. Da je... Imate taj trenutak u vezi kada ili raskidate ili nastavljate dalje. To je onaj trenutak kada ona vas pita ili vi nju koliko ih je bilo do sada. Ok? Ne nasedajte. Ne, ne. Čitat ćete u raznim časopisima da treba biti iskren. Troje, maks. Maks. Vi njemu recite da je on drugi. A ta priča prolazi sigurno. Ne možete lažiti nekog gde je prvi, tako to svi znamo. Ali da li je drugi, da li je 22, on ne može da zna, ne može da proceni, razumete. Sad vi njoj ako kažete da je ona druga, niko vam neće verovati, vi obično muškarac može da kaže do 10 žene tolerišu. Čak misle da ste i frajer. Preko 10 ste već problematični, ispod 10 misle da ste lažavu. Tako da eto. To vam je recept za uspešan brak, poslušajte mene, zar ne? Vodeći... Stalno su me zvali oni intervjui kao saveti za brak. Dok se nisam razveo, onda su prestali me zovu. Tako da, ako hoćete se rešiti neke teme sa novinarima, dajte samo... Vodeći problem kod muškaraca sa uvećenom prostatom. Da li znate šta je? Ćerka, tinejdžerka koja nikako da izađe iz kupatila. Pekar sa 9 života, pregazio ga kamion, upao u otvor lifta, kanal, reku. Što ne upade na brodarac u 5 ujutru pa da vidimo? U Užicu najavljeno isključenje struje zbog redovnog održavanja trafostanica, jer je neophodno održavanje, ipak neki ljudi žive tu, majko. Vozač u Leskovcu zaustavljen je sa 3,11 promila alkohola u krvi. Dovoljno da uđe u Alkohol of Fame. Žena se porodila u supermarketu, pomagali joj zaposleni. E, to je akcija, već. To je akcija. Da. Građanima stigli računi za struju uvećeni i do 600%. Kradu ovi što žive u trafostanicama. Ološ. Ološ.
Mada ja moram priznam, meni je stigo račun isti. Ništa nije uvećeno. Nisu mi, do duše, nisu mi uračunali ovo što sam platio već. To im je nekako promaklo, ali je istu cifra kao i prošli mesec. Samo nisu registrovali uplatu od prošlog meseca. Tako da je sledeće, vjerojatno, ista je cifra, neće registrovati ove dve uplate i onda tako idemo. Žena se porodila u supermarketu, pomagali joj zaposleni. Dobro, bar kolica nisu bila problem. Jedno pitanje u novinama, gde je u Beogradu moguće kupiti stanove za 1.000 evra? U Dekatlonu. Vozač zaustavljen u Sremskoj Mitrovici u sebi imao 5 različitih narkotika. Skuplje gorivo za njega nego za auto. I još jedno pitanje na stranama o zdravlju. Šta je najefikasnije za prevenciju infarkta? Mudrije delegiranje sudija za ABA ligu. Veliki broj navijača Partizana mi se žali. Ja ne znam da li znate, u mojoj ekipi su svi grobari. Scenaristi. Ovaj bitan deo ekipe smo mi cigani. Ali grobari rade u ovom potrošnom delu ekipe. I bukvalno posle utakmice su odmah se svi žalili na... Čim je dva razlike, sudije kradu. Ne znam da li ste to primetili. Evo, ja imam 49 godina, još uvijek nisam video da je Partizan izgubio utakmicu na malu razliku. Kad je 20 razlike, onda smo režimski klub. Ali kad je dva razlike, onda sudije kradu. Tako da, eto, šta da vam kažem? Mnogo mi je bilo drago da gledam, majke mi, jako je bilo stresnije za nas Cigane, jer smo vodili 20 razlike. To dok smo bili režimski, onda smo posle, sudije su počele da kradu i onda su oni smanjili razliku na 2. Jedan od omiljenih brendova u Srbiji puca po šavovima. Da nije EPS, majko. Studentkinja tražila pomoć kako da smanji troškove, pa na sebe navukla bez Srba. Pa bolje bez Srba nego nešto od Baneta. Mi gledamo zanimljive činjenice. Ovo je prva zima u kojoj vatrogasci imaju više posla nego putari. Aleksandar Vučić je dozvolio Igoru Miroviću da recituje svoju poeziju u Severnoj Makedoniji kao da želi da nas zavadi sa svim susedima. Čulo sluha znatno oslabi kada se čovek prejede i zato čovek ne čuje ženu kad kaže ostavi nešto iza decu. 80% objava na Facebooku je da je neko izgubio psa rase Beagle. Prosečan neprijatan miris je težak 760 nanograma ili po Banetovoj skali 760 na nogama. Pas nagazio pušku i slučajno usmrtio vlasnika. Pa ti onda zamahuj kao da ćeš da baciš lopticu, a ne baciš. No, da se... Budimo... Tekst u novinama. Ljudi često pogrešno peru gaće. Što kaže Bane, dobro da je često, pa neki i pogrešno. Pa sad. Mladoženja umro ubrzo pošto je izgovorio sudbonosno da. Pa bolje odmah da umre nego se muči siroma narednih 40 godina. Šta ima da... Znam nekoliko parova gde prvo umre muž posle 40 godina braka. Znači, te žene cvetaju posle toga, bukvalno. Majke mi vam kaže. Znači, to je nova frizura, to je osmeh na licu, to je. Majke mi moje. Prosto... Ja mislim, i on što je umro, kad bi znao koliko je njoj dobro, on bi umro ranije još. Pa da, šta... Poljoprivrednici spremaju opsadu Pariza, jer kako danas opsadiš, tako će sutra da ti nikne. Mi gledamo Vesti iz budućnosti. Gledate Vesti iz budućnosti za 2. februar 2034. godine. Predsjednica Srpske napredne stranke Milica Đurđević-Stamenkovski izjavila je da će kandidat te stranke za premijera biti bivši predsjednik svega Aleksandar Vučić, koji se posle 3 godine vraća u politiku. Ministar ekonomije Siniša Mali objavio je da će u 2034. godini prosečna izmišljena plata biti čak 1.500 evra, jer zašto da ne, poručuje ministar.
Srbija među prvima u svetu po broju vozila bez vozača stepena 3, što znači da vozač jeste na mestu vozača, ali ne upravlja komandama automobila, objavila je Ana Brnabić. Saobraćajna policija sa tim u vezi apeluje na vozače da manje piju alkohol ako sedaju u vozilo. Predsednik Aleksandar Vučić najavio je potencijalno iskopavanje litijuma na Trgu Republike u Beogradu, jer su se rupe same otvorile i bila bi velika greška to ne iskoristiti. Ministarstvo saobraćaja objavilo je da je ove godine obavezan deo zimske opreme za grtalice koje uklanjaju sneg sa puteva Goran Vesić. Nedostatak Gorana Vesića u kabini grtalice dok se čiste putevi smatraće se saobraćajnim prekršajem. Gledali ste vesti koje će biti. Da. Baka ima 75 godina i pleše na šipki, a uskoro i na lopati. Nisam mogao da ne primetim kako ste s odobravanjem prihvatili ovo da su žene sretnije kada... Njene, dok su išle ove vesti, razmišljao sam o babi i dedi moj, o mojima. Sa Kevine strane, dobro, to je komplikovano, tu si imao dve babe i dvoje deda, a samo su mi po jedan bili pravi. Ali ti koji su mi bili pravi nisu bili zajedno. Ja sam to sve skapirao do 16. godine, nemoj da brinete. Ali ta baba, Kevina Keva, taj deda koji mi nije bio deda, ali sam ga vodio kao da mi je deda, on je prvi umro. Baba procvetala, promenila frizuru, renovirala stan, našla dečka, okinula još 25 godina posle njega u razredu. A ovamo, s druge strane, kad je baba umrla, deda se propio, propo načisto tri šloga, ni do čega mu nije bilo, jedva je živeo još 40 godina. Tako da... I ja sam sad u ovoj drugoj zajednici u kojoj sam, ja sam rešio da otklonim svu neizvestnost. Moja žena je 12 godina mlađa od mene i jedna od najzdravijih osoba koje znam. Tako da ona samo strpljivo čeka i... To je... Nema... Naslov u novinama. Novinarka Informera na putu do posla pronašla novčanik pun para. Tako da laže za pare, a i ne laže za pare. Velika vest. Žena se porodila u supermarketu. Dete je teško 2,99. Dnevnik malo daleka. Dragi dnevniče, na tehničkom smo imali temu skok u budućnost, pa sam hteo da napravim odskočnu dasku, ali mi izgleda fali neka daska. Išao sam na izlet da vidim kako napreduje izgradnja kompleksa ložionice. U pravim sam godinama da se upoznajem sa kompleksima. Nastavnica hemije je pitala da li postoji neka zapaljivija materija od hlorprifluorida u prirodi. A ja sam rekao da je to tržni centar na atraktivnoj lokaciji. Ali nikome nije bilo smešno. Sve u svemu, stalno neki problemi. Ja. Ja imam neku svoju priču u glavi, nije. Razmišljam i o ćerkama. Staša će sigurno tražiti veći deo nasledstva nego Lola. Jer će bude u fazonu, ja sam 17 godina duže trpela tu budalu nego ti. Da. Tako da planiram sve da potrošim pre nego što umrem. I da ne ostavim nikome ništa. Ostavit ću 500 evra da me sahrane. Pa da ne bude sada, moraju da vadi iz džepa. Da... Ne znam, misli da nije dovoljno? Dobro, ali ja ne insistiram da bude sanduk, to mene ne zanima uopšte. Dule Tabor će da da jeftin catering. I to je to. Mene, što se mene tiče, mogu me bace samo, što me briga. Pa majke je mili, onako kogod je umre od ovih poznatih... Ja, evo, Kevin moje, kad umre neko poznat, ja čitam one novine i razmišljam, Bože, Bože, zašto sam se bavio javnim poslom ikad u životu. Samo kad pomislim kakve će budale da kenjaju o meni i šta će sve da pričaju i šta će da izmišljaju. Znači, dođe mi da sastavim spisak ljudi koji smeju da pričaju o meni kad budem umre. Majke mi mili, no. Điđa i Bane Mirjevac, kraj. Familija, žene, nikako. Ćerke, pogotovo. Okej? Okay? Điđa i Bane Mirjevac. Mada će Bane da umre pre mene.
Znači, samo Điđe. Aleksandar Vučić poručio iz Skoplja, penzije će za 14 dana biti uvećene za 14,8%, a penzioneri razmišljaju, daj da sačekamo 20 dana pa da skoče za 20,8%. Šta nam teško je. Direktor ruskog FSB-a odlikovao Aleksandra Vulina odlikovanjem radnik meseca. Ministar Mali ukrstio rekete sa Jankom Tipsarevićem, što kaže naš narod, nema ljubavi dok ne udari reket o reket. Srbija je pala za 3 mesta na svetskoj listi indeksa percepcije korupcije, jer smo branili baš mnogo poena iz prošle sezone. Aleksandar Vučić kaže, čekamo važan sistem iz Rusije. Da nije autokratija, majko. Dobro, vreme za žurnal. Žurnal je jedan mali uradak koji stoji na kraju ovog mog monologa zato što on treba da izbriše gumicom sve što sam eventualno pogrešno rekao tokom monologa. Ako je neko posumnjao moju ljubav prema predsedniku, moj patriotizam, žurnal je tu da ispravi sve to i da istakne moju naklonost prema predsedniku, prema državi Srbiji, prema vladi Republike Srbije, kogod bili ti ljudi, ne znam sad, njih ne mogu, oni se stalno menjaju. Ali predsednik je uvek tu, tako da ne bi bilo zabune u slavu našem predsedniku, žurnal. Živela Srbija! Predsednik Vučić je bio u Skoplju na Svetosavskoj akademiji. Celo Skoplje je uskliknulo s ljubavlju našem predsedniku. Predsednik Vučić kaže da nije zainteresovan šta će Evropski parlament reći o izborima u Srbiji. Tako je, predsedniče, šta ima da te interesuje Evropski parlament, kad te ne interesuje ni ovaj naš? Predsednik Aleksandar Vučić je za Evropski parlament rekao, većinu tamo danas drže zeleni i crveni, zeleni i žuti, kako god hoćete. Znaš ti šta mi hoćemo, samo crveno-crna koalicija, dragi predsedniče. Da... Vreme za biser nedelje, koje je zaista biser, ovo morate obratiti pažnju, u pitanju je moj brat Đuka, advokat Đukanović. On je imao jedan tweet koji je spektakularan, dakle on kao jedan od, ja mislim da on od prvog dana u Srpskoj naprednoj stranci, jedan od najvernijih ljudi tamo. Pogledajte šta je Đuka primetio vezano za novinare. Medijska gostovanja u kojima se voditelj ponaša samo da bi posao odradio, odnosno ne pitate ništa, provokativno su postala totalno smaranje. Sistem ja tebi serdare, ti meni Vojvodo je nešto što vam ogadi da se odazovete pozivu. Aman, dajte dinamiku, napadajte sagovornika, dovedite ga u mat poziciju, dajte mu da bude neprijatno. Dueli su zato nešto što jedino ima smisla. Znači, brate, moraš da, ljudi se stvarno plaše. I nešto se plaše, ljudi dobiju otkaz ako bilo koga od vas pitaju nešto pogrešno. Predsednik ne ide u duele, ne smije nikoga pada na pamet da pozove nekoga u duel. Dakle, ljudi su usrani u gaće od onoga što su naprednjaci uradili sa medijima. I ja sam saglasan sa tobom, ti si u pravu, i te molim da preneseš ovim tvojima da dozvole prosto da se tako nešto dešava i bit će i duela, bit će i pitanja, nisu novinari svi... Nisu glupi čak ni ovi za koje ti misliš da su glupi. Uplašeni su. Usrani su u gaći od onoga što im radite. I dobit će otkaz ako vas pitaju nešto što nije prihvatljivo i onda oni biraju da vas ništa ne pitaju i šta god vi da kažete, oni samo klimnu glavom i to je to. Tako da eto, rešio sam ti to, batice, pa ti sad možeš da... Večeras je sjajni goste sa nama Pavle Živković i Srđan Erceg, voditelji sa sport kluba, odmah nakon reklama, tokom reklama, bend Ane Štajdohar i neverovatno lepa i dobra Ana Štajdohar. Ostanite sa nama. U mrklom mraku su za 2,5 sekunde promenili sve 4 gume. Koliko dugo radite to? Stari bracni par, 2011. I Moto Grand Prix za sladokusce ostao poslednje mesto za atmosferski motor gde sve puca. Proti njega čuješ
Ja mislim 7 sekundi pre nego što ga ugledaš. Formula 1 izgleda kao svemirski brod. Hamilton 2025. Potpisao za Ferrari. Moram pohvalim ovog gospodina sa moje leve strane. On je predvideo to. On je to u maju pričao. Naš Brad Pitt 7 godina kasnije taj kadar komentariše. Sport klub jedini na svetu ima taj snimak. Ja. Mislim, on je dečko nešto nije u redu s njim. Svetski šampion Formula rekao, ovi su ludi. Znaš koliko ljudi nam je rekao, to ti nikad neće upaliti. Ko će da gleda podcast o waterpolu? Imaš u Beogradu 1,5 bazen. A, tražiš rezultate. Kako? Meni Valentino Rossi... Rosijevci kažu da sam Markezovac, Markezovci da sam Rosijevac i to tako. Ti si šampion, znači treba držiš do sebe. Zar nije moment da vikneš u televizor i kažeš daj šta si rekao? Nek. Večerašnje goste, sa nama će večeras da budu moje drage kolege sa sport kluba, momci koji imaju crni pojas sedmi dan za prenose Formule 1 i MotoGP-a, Pavle Živković i Srđan Erceg! Momci, dobroveče, dobrodošli. Kapiram sada da neki ljudi će verovatno i po prvi put da vide kako izgledate. Znaju kako zvučite, ali neki će da vide prvi put. Ali hoću da krenem razgovor. Dok sam se spremao za ovaj intervju, danas na dan snimanja, izašla je vest da Hamilton 2025. Potpisuje za Ferrari. Je li tako? Pa vidi, sve što su napisali britanski, italijanski medija, ceni da možemo da verujemo da je otišao u Ferrari. Da, ali tek u 2025. Da. Šta znači to? Koga izbacuje? Sainca ili... Sainc je otišao. Ako je to istina, Charles Leclerc produžuje do 2027. najmanje i to za 50 miliona po godini dolara. Tako da Ferrari angažuje sada najuspešnijeg vozača svih vremena i najpopularnijeg. 7 titula, 103 pobjede, 104 pol pozicije. To je za nas transfer milenijuma, bukvalno. Dobro, čekaj, to je sad, ne znam, kao da je Ronaldo svoje vremeno potpisao za Barcelonu, tako? Pa recimo, ili onda za Juventus kada je potpisao po stari dan. Pa to, to. Neka teorija moja, ono što Hamilton imao kroz karijeru, imao je sve, trofeje, uspehe, ne imao ljubav. Sada sa Ferrarijem dobio ljubav, znaš, to je nešto što mu nedostajalo. Misliš da nije imao u McLarenu? Pa nije imao tu količinu ljubavi, zato što je Ferrari najveća ekipa, znaš, u Formuli 1 i publika je, znaš, ipak je Ferrari najveći brend. I sad dolaskom u Ferrari, da, imaš ljubav. A ja moram pohvalim ovog gospodina sa moje leve strane. On je predvideo to. On je to u maju pričao, znaš, ja sam ga malo krajcovao, ali, znaš, ali na kraju je pogodio, jer, znaš, neka moja teorija je bila da, upravo iz ove priče, pre potpisanog novog ugovora, da tu ima potencijala
da dođe u italijansku ekipu, ali kada je potpisao novi ugovor, mislim da je već ono godine da će završiti... Da, koliko on ima? 36-7 godine? Pa ne, ima više, 40. Da. Godine teku ima. Dobro izgleda. Odlično izgleda. Znako klinac je. Ne, ali vidi, izvini, ima tu par stvari. On je ultra popularan u delu publike, ali u delu publike nikad nije popularan. Ja ga ne volim, odmah ti kažem. Navijači Ferrarija ga nikad nisu volili, ali to ti ista priča. Schumachera nisu volili dok nije došao. Fetela nisu volili dok nije došao. Hamilton, ako je zaista došao. Ali Alonso su volili uvek, ja mislim. Dobro, Fernando je malo drugačiji. A znaš ono, Monci, pobediš u Monci i te zvižde, znaš to. Da. Šta je meni, ja ne volim nikoga ko pobedi više od 3 godine za redom. Zato što uopšte ne volim te tipove koji stalno pobeđuju, osim Novaka. Znači ni Maksa ne voliš. Kako Maks, kako možeš da ga voliš? Čovjek, ono, nemam pojma, brate, nikako da pogreši, da kine tokom vožnje, da bude drugi jednom. Nemam pojma. On i kad je 12. brate, do kraja trke stigne na prvo mesto. Potpuno je, ja sad, mislim, ja sam imao prilike da budem u McLarenovom centru u Engleskoj. Ja sam čuo, izvini, da si ti vozio bolid. Jes, vozio sam. Ne, vozio sam, vidi. Pričat ću. Ali imao sam neke informacije. Jesam, da. Ja iznenađujući iskustvo imam potpuno neočekivano s obzirom da se ne bavim time, bavim se nečim drugim, ali znaš nekako mi je ono, ta bezgrešnost u formuli uvek to pripisujem nekoj prevari. I vožnja je, znaš, ono kao točak i okrugao. Kako je moguće da nikad ne pogrešiš? A znaš kako, ja pripisujem drugima, znaš, nisu dovoljno dobri. Ima i toga, da, ali on ih ubiju pojam. Znaš, on verovatno, ono, sedma trka, on je u fazonu, brate, čemu sve ovo? Utice bolide, mašine, nije bio možda toliko važan. Nekad je vozač imao presudnu ulogu. Sada mnogo faktora... Pa jeste, ako gledaš Senino vreme, recimo, kako beše, onda je nešto Renault bio promenio, pa nastala revolucija, pa on prešao Renault, ovi kao vratili na staro... Bilo je svega, oni su te 94. nažalost kad je poginuo, inače ove godine 30 godina kad je izgubio život, 30 godina, oni su tada zapravo promenili kompletno pravilo, ukinuli su aktivno ogibljenja itd. Međutim, Sena i dalje povozio pun gas od prvog do poslednjeg kruga, nažalost, tako se i završilo, ali konkretno u tom periodu imao si Nigela Mansella, Alana Prosta, imao si, izgleda neka nova generacija, Žana Lezi, Nilsson Piki još uvek vozio, bilo je ludo. Znaš kako i Schumacher, ok, Schumacher je osvajao titule, ali tesno je bilo svake godine i on je imao neku konkurenciju, pa Kutler ga namesti na sudar. Znaš, nešto se dešavalo. Ne smo to čuli, izmini, za Kulter, da jesi ti to čuo negde, da je Kulter pustio gas? E, gledao sam ja neku film. Imamo jednu kolegu, ekskluzivca. Mi imamo samo jednu emisiju na svetu. Ja ga nigde nisam čuo da je to rekao, osim kod tebe. Pa dobro, daš kako, to je... Vidi. Nemo sad, zao sam ja vas da hvalim, ne vi mene. Vidi, bio je tu i ti si ga pitao. Ljudi, realno. Ali dobro, vidi. Jesi ga pitao? Jesam, ja sam ga pitao, on je rekao i verovatno jedino mesto gde je rekao. Ali s druge strane, vi ste nam mnogo pomogli za taj intervju i nisam ja jedini, ti jedini na svetu imaš snimak tako kako Simoncelli i Pedrosa. Da, to je čuveni snimak. Stavio u svoj film na kraju. Smemo da se hvalimo. Kako ću vidi njega? Ja moram pohvalim. It's all about that. U Kanadi, pozdrav za Zorana Milutinovića. Odlazimo 2011. u Mugello. Prva trka, uzbuđeni smo, klinci smo i tako dalje. Inače, on je vozač motora, motocikala. Ošišan je kao Jason Newsted iz ranih 90-ih. Sve skinuto, ima rep i sečene rukom i sečene farmerke. Normalno, kako drugačije. Na plus 30, sa kamerom V8-icom, koju niko ne koristi osim nas, jer nismo imali drugu. Elem, nama ne dozvoljavaju da uđemo u medijski centar, to jest meni dozvoljavaju, njemu ne. Mi kao, ajde, primamo probleme, ostani ti tu ispred. Cok stavi ruku preko kamere i snimi kako... prst preko lampice, da se ne vidi da gori crveno. Dolazi Marko Simoncelli da se izvini Daniju Pedrosi, pruže ruku, Dani odbija, nažalost Marko je poginuo na kraju te godine. Brad Pitt 7 godina kasnije taj kadar komentariše i to je Sport klub snimio ekskluzivno. Sport klub je jedini na svetu, ima taj snimak. Da. Ajde vidimo to, imamo taj snimak, pa ajde. Ja sam siguran da je Pedrosi bilo mnogo teško na kraju te godine. Jeste, ali znaš, imao jedan poseban problem, sad izvini što upadam, ali Dani je tog dana, kada su novinari ga pitali da li si odbio da se ruku, još rekao da nije odbio i da mu Marko nije pružio ruku, što je očigledno bila neistina i to je bio najveći problem. Na kraju, naravno, Dani, inače, dobar tip, samo ovdje ispao, jel te, loš đak. A dobro vidi, trke su to, nije to... Tako je, adrenalin. Dani izgubio šansu, izvini, da osvoji titulu te godine, jer je Marko imao preagresivan manevar u Le Mansu. Da, on ga izbacio. Izbacio ga sa staze, slomio mu ključnu kost i tu je nastao animozitet. Niko nije mogao da predvidi da će Marko, nažalost, da pogine.
Zvojiteljskog ugla i novinarskog, sad si me bacio na nešto o čemu uopšte nisam teo da pričam, ali ajde sad kad smo već ovaj... Pusmo. Moj neki utisak o nesreći svih nas koji se ovim poslom bavimo u ovoj zemlji. Neki od nas, a nema nas dvoje, ima nas 10-15, da kažemo, razni ljudi koji rade razne stvari, smo potpuno na istom nivou kao i ljudi u svetu. I da li vi nekada doživljavate kao neku nepravdu, ono kao, pa nije ovaj sever sporta bolji od mene, majkom, naprotiv, mnogi su i lošiji, a da se nikad neće znati, svim ovako retkim trenucima kad neku ekskluzivu otkrije za vas, a je to kao ove naše boli uvo, znaš, to je ljudi, lupam, da li si ti ovo snimio ili snimio Žika iz Poljske i da li je Kutlar ovo rekao ili nije ni došao, Srbe generalno boli uvo, da mi nekako... Brate slatki, ne volimo naše ljude nikako, znači to je neki moj utisak. To je jedini Nole uspio i Jokić da... Ja, teška je tema jer ja ne razmišljam u njima iskreno na taj način. Meni je žao što na Mesnaf naš nije bolji naš. Pa dobro, da, ali recimo sad ovako, ljudi koji komentarišu NFL u Srbiji, vi koji radite GP i formulu, ljudi koji komentarišu basket, njih ima nekoliko koji su ozbiljni genijalci, znači mi imamo... stvarno vrhunske ljude, znaš. Ivane, izvini, ali tu smo mi da to promenimo. Znaš kako smo mi rešili to da menjamo? Tako što smo mi rekli, mi ćemo da radimo našu stvar bukvalno planetarno, ajde, pošto se hvalimo, prošle godine, pretprošle sada već smo organizovali izložbu ovde posvećenu Valentinu Rosiju koji je otišao u penziju. Zvali smo autora jedne od njegovih monografija, došao je da potpisuje knjige ovde. Ja ne mogu da ti opišem koliko ljudi je došlo. To je ovo što Paja kaže do nas. Nama se dešava sada neke nevjerojatne stvari. Mi smo bili na samu knjigu u Zagrebu. Pošto se bavimo i knjigama, pošto ovo pavimo. I ljudi vole, ali moraš da... Ono što je neophodno je dati po meni pristojnost, ljubav, kulturu. I to je ono što konačno i ti radiš. Dakle, ne, ajde da ne radimo na nivou... E, ajde da govorimo o nekom drugom loše, ajde da govorimo o sportu pozitivno. Nama se to dešava, vidi, celom širom planete. Nama se, ajde, da, u podcast se javljaju kamionđije iz Amerike koji govore naš jezik. Koji je naš jezik? Kogod razume ovaj jezik, to je naš jezik. Dakle, iz Bosne, Hrvatske, Crne. Ja ga zovem mešani naš jezik. Mešani, kako god mešani, zovu ljudi, javljaju se i kažu, ej, hvala što pričate na normalan način. Pazi, nama se ljudi zahvaljuju što smo pristojni. Dakle, nije baca majonez na glavu i kečap, imam 100.000 pregleda, pričamo o Formuli 1, pričamo o MotoGP. Ja bih volio da ljudi razumeju da ovo ću sad da kažem i o vaše i u svoje ime, gdje si spomenuo da ja objasnim, znači, ja ovu emisiju, ja ne živim za ovu emisiju, nego ja ovu emisiju živim od 0 do 24. Znači, i slobodnim danima, i kada radim, i kada spavam, ja živim ovu emisiju i razmišljam o njoj. I dao sam joj i više nego, nisam ni znao šta imam u sebi. Isto tako i vi sa ovim čime se bavite. Znači, ja sam doživio neke stvari, odem u Milano, finale Lige šampiona, Michel Salgado dolazi na press day i oni svi ovako skoče na njega i on kaže, sorry guys, Ivan first. I dođe ovako do mene i izgrli me i kao da mi neki intervju. Da, to je to. I to niko ne vidi, znaš, ti si, ali ti si ono kao... A što? Pa dobro, nema veze. Zato što se ponašaš na određeni način. Naravno, profesionalac sam, nikad ne pravim kompromise, znaš, kad je profesija u pitanju, ali samo sam teo da kažem da ne samo na našim televizijama, nego uopšte u Srbiji postoje zaista gomila ljudi koji apsolutno rade na svetskom nivou, žive za to, daju sve od sebe, znaju toliko mnogo da je to fascinantno. Ja konkretno vas kad gledam u fazonu sam, šta rade ova dvojica, brate mili, znači... Znaš za njega i Hondu? Ne znam. Pošto on se neće sigurno hvaliti, ja sam oni brbljiviji. Znaš, neko manje priča, neko više. Meni si rekli, Paja neće ništa da priča. Ja sam u fazonu da će Paja da propriča. Imam neke svoje adute, sad čekaj. Ne, znam, da. Znam da na onoj šikani, znaš. Ja se spremam za tu haoriju tvoju. Da, Paja je stari beogradski džentlmen. A dobro, kaži za Hondu. Vidi, za Hondu. Sedimo, radimo podcast 2020. ili 2020. I pa izgovara, u tom momentu Honda je tek sa Red Bullom za uzaletu, još Max nije postao šampion, itd. I Bajko izgovara, imam informacije da će Honda otići iz Formule 1. Niko, nigde na planeti Zemlji nema te informacije. Tri dana kasnije izlazi predsednik Honda i kaže, mi se povlačimo iz Formule 1. Mi smo se svi ovako naglavački izvrnuli, kako si Paju znao, nemam mi pojma i dalje komu izvor informacije. Nije važno, pa si rekao, neće da priča. E, ali moram da te... Ali moram da te nešto da pitam. Što smo mi večeras ovde? Znaš, zašto si ti nas zvao? Ja sam vas zvao zašto treba krene sezona. I onda imam gomilo pitanja, zanimljivo je. Treba krene Formula 1, treba krenu testiranje za MotoGP. Ovo se danas desilo sa Hamiltonom. To stvarno nisam mogao predvidim, ali to je malo bog te pogleda.
Ne, vidi, nije, ne znam, to Bog te pogleda kad ti kao, viš, ti se zapitao, oni su dali vest, mi smo sada počeli testiranja, hoće se prenositi, neće se prenositi, to hoću da vas pitam kao fan, znam da to ne zavisi od vas. Testiranje, ne, to... Formula 1, ne, ne, možda ne. Moto Grand Prix, to možda GP. Radimo, ne znamo. Wow. Nikada testiranje nisu ni bilo, tako da to ne očekujem. Da, za MotoGP je prvi put bilo, izvini, prošle godine, nego zašto sam te to i pitao? Pa evo, ti nama daješ priliku da neko vidi nas. Možda nije bolje, možda bolje samo da nas čuju, ali ne. Ne, bolje da vas ne, ljudi moraju da vas ide, ja stvarno sam opterećen tokom cele svoje karijere herojima ovog posla, koji nemaju priliku da izađu i da budu... Heroji, znam, ne, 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 nego... Čekaj, koliko godina radite mi to? Smo, mi smo uspeli u životu, definitivno, znaš, Srki. Pa je, došli smo oko njegove emisije. To je kraj, posle ovog u penziju. To je, to. To je najbolje što će dobiti u ovoj firmi, znaš. To je to, znaš. Kraj. Ne, nego, znaš, ono, koliko dugo radite to? Stari bračni par, 2011. Da, 2011. Mi smo slučajni partneri, u stvari. To je te, bo što ne sumnjam, najbolje stvari se slučajno desu. Da, da, da. Povezu nas i ovaj naš direktor, Nemanja Simonović. Kako mu je to palo na pamet? Ne znam, meni je našao, ja sam bio u Italiji tada kada me zvao i kaže, uzeo sam formulu, ti Srđan Erce gradite, napravit ću zvezde od vas. Ali... Dođi tad i tad. Ali ja čekaj, čime si se ti... Zato što ja, ja njega malo bolje, odnosno češće ga vidim. Sreće, da, da, da. Kaže, srećemo se. Da, znam se. Da ga vidim, znam, da. Da, zato što je, meni je psihoterapija u zgradi u kojoj njemu studija. Preko puta. Znači, moj psihijatar je ovde, njegov studija. Samo da ne pogrešiš, gde će da skreći. Ne grešim, a tebe vidim ređe, ali se dobro poznajemo. U suštini, svako ko te komentariše je u fazonu, nema, kao, nema šta o njemu se kaže, njega ništa ne zanima. On je ceo život obožavao vaterpolo. On sam ja u fazonu, čekaj, čovjek radi formulu, a ceo život je gledao i obožavao vaterpolo. Pa ne, otkud formula? Pogrešni ti je saradnik ovaj, koji je ti informisao. Ja sam ovaj, pre svega fudbal. Ovaj, neko... Čekaj da pitam nešto, kaži. Ako je pogrešan moj saradnik. Ili istina da ti deda masira obrve da bi zaspao? Pogrešan ti savjet. Pogrešan ti savjet. Neka bude tako. Mene fudbal zanima, znaš, ja sam... O, igro si nešto u Lyonu, da tako? Igro sam, malo Hajduk, malo Mladi Proleter, znaš, fudbal me zanimao, a formula mi je pasija ko klinca, znaš, svaki klinac voli automobile, tako sam volao ja. Jeste, da. Znaš, volao sam Senu. Šta mislite vas dvojica da je to što u auto trkama privlače klince? Da li to te ljubavi prema automobilčićima kad si skroz mali, pa onda vidiš ove čike koje bzzz? Ej, ne znam. Moram ti priznam da ne znam. Masovno se ljudi zovu i kažu da klinci gledaju što Formula 1, što Moto Grand Prix, ali mi nemamo odgovor na to pitanje. To je neka moje mišljenje fascinacija kompletnom pričom, brzinom, zvukom, nečim što je gotovo nedodirljivo. Moje mišljenje u Formuli 1 konkretno još više nego Moto Grand Prix, jer Moto Grand Prix jeste prototip. Taj motocikl je pravljen samo za trkanje. Da, ali na oko ti izgleda kao bilo koji drugi da, motocikl. Da. Formula 1 izgleda kao svemirski brod. Kad ćeš ti da uđeš u toj svemirski brod? Ti si vozio bolid. Znaš kakav je osjećaj. Vidi, prvo ovako... Ja sam ovaj, bio na nekim, pošto mi vozili trke, pa ko pobedi, dobije da vozi dva kruga bolidom Jensona Buttona na Silverstone. Okay? I sad, da bi se to uradilo, nas 30 takmičara iz celog sveta, smišljaju McLaren Center da nam, što se kaže, uzmu mere. Jer svaki taj bolid je do perfekcije customized, ono, za onoga koji će... Ne možeš da sedneš, nije kova fotelja. Ti vidi, da ne, prvo, ja, to je bila posljednja godina kad sam mogao da stanem u bolid, jer ovi momci su dosta uži od mene. Da. Ne, ne vidi, ja sam, brate, ovako sedeo, ono, morali su me mažu uljem da me izvade, ali dole ove pedale, na primjer, ti oni podešavaju za svačiju visinu da to sve mora da bude perfektno i ti kao da si izliven zajedno sa tim vozilom, razumiješ me, tu nema... Ništa ne trese, ništa se ne cima, ništa, kako bi ti rekao, to je on osjećaj nevjerovatan. Ja sam vozio 6 krugova na Silverstone u Formulu 3, ali je menjač bio na britanskoj strani, znaš, i sad ja, pošto sam debeo, ja sam stvarno imao problema da menjam brzine, znaš, ono, ali vozili smo Jaguar neke formule koje su bile automatik, to je bio spektakl, mislim. Išao si kroz Maggots, Beckett, Chapel, sve. Ja sam napravio sva sranja koja su mogla da se naprave, jer sam bio u fazonu, prijatelju, ovo je sad i više nikad u životu. Znači, da sedneš sad tu nešto, da kalkulišeš od 11 disciplina, u dve sam pobedio, u tri sam diskvalifikovan, ali sam vozio pun gas i probao sve što mi je palo na pamet da probam u životu. Kakve osjećaju u krivinama? Vidi, to krivina te vuče, ti ovako ideš. Sila nevidljiva. Pošto mi ne znamo, oni su nam stavili neke čunjeve. I ti voziš pun gas do čunja, a onda i sve snage gaziš kočnicu. Sad, to nije kočnica kao na putničkom automobilu, servo, to je... Nema serva. Nema ničega. I ti opališ pun gas, on za 2,7 sekundi ubrzava od 0 do 100, tebi cijela utroba dođe u grlo i onda kad zabodeš kočnicu, to sve siđe dole i tako na svakoj krivini. Čekaj, si vozio juga? Ti pričaš o dečacima.
Znaš koliko je devojčica prati Formula 1? Pa dobro, da, ne sumnjam, da. Pogotovo sada. Misli da je Drive to Survive odigrao ulogu u ovim novim generacijama. Ta serija i mnogo filmova o Formula 1. Mi kad su bili klinci, nije bilo... Pa nije bilo ničega, vidi, Formula 1, ja da moj čale nije hteo da pogleda s vremena, nije ni bilo svake trka prenos, to je nešto, ja ne mogu se setim to uopšte, bio izveštaj u sportskom pregledu, i eventualno ti puste neku trku, ja mislim se Monca prenosila, jer je kao... Bilo je godina kad nije bilo, da, definitivno. Ali bilo je godina kad nema ničega, znaš, ko tenis, gledaš Wimbledon 83. četvrte, posle nema do 87. Znaš, tako dalje. Ovako, budemo realni, izvini, 2011. 2009. je počelo, sport klub je kupio pravo za Moto Grand Prix i bukvalno je emitovano sve. Kada kažem sve, trening broj 1 za, u to vreme 125 kubika, 250 kubika, Moto Grand Prix kategoriju. Drugi trening, treći trening, četvrti trening u to vreme, kvalifikacije, jutarnji treninzi, to je zagrevanja, plus trke. Dorna, koja je inače vlasnica komercijalnih prava, kad je rečeno da će to sve da se prenosi, je poslala ponovo upit. Šta? Šta s vama nije u redu? Šta nije u redu? Nijedna televizija na planeti Zemlji u Portugalu i Miguel Oliveira, koji vozi MotoGP, je rekao, ljubomoran sam što vi prikazujete svojoj publici sve. Dolazi Formula 1, šta ćete mi prikazujete? Sve. Ivane, sve. Nas dvojica prve. Pa ne, Formula 2 i Formula 3. Sve što se dešava na stazu kog vikenda. Ove mreže od 2004. godine, nemam pojma, tako se zadesilo, sam živeo po tim krajevima gde je bio SBB, znači ovo ne govorim sad iz nekih razloga, nego prosto je tako bilo. I ja se sjećam tog nekog, kad je sport klub uvatio zamajac, mislim da možda ni jednu televiziju u životu nisam gledao i danas ne gledam više nego sport klub. Znači, nekako je to meni, uvek sam se divio sportskim komentatorima, volim sport i znaš, onda osim što se divim sportu, divim se i veštinama onih koji ga prenose, naravno neki me nerviraju, njih ne zovem u emisiju. To dokaz da te ne nerviraju. To su privilegova. Ne, vas obožavam, stvarno vas obožavam. Nije, nego znaš, ono nekad... Ali zar nije sport, izvini, da te nervira komentator? Zar nije moment da vikneš u televizor i kažeš daj, šta si rekao? Ne, kad si navijački predelin, sigurno ima to. Dobro, to sad ti govoriš zašto ti nerviraš mnogi ljudi na društvenim mrežama, pa ono, ali recimo, okej, mene, ja i volim kad me iznervira, ali mora bude specifičan način na koji će da me iznervira. Kad me iznervira zašto je budala, to mi je simpa. Ali kad me nervira zašto misli da je pametniji od bilo koga koji kad gleda sport, to mi onda ide na nerve. Kapiram, da. Samo mi budale u ovoj priči. Pa nije, nego druži, nema sad ti mi objašnja. Znaš, kao, futbol. Ko hoćeš folder, nije problem. Mislim da je to zaključak cijele priče. Nije, nego vas kad slušam, ja vidim, vi znate o čemu pričate. Znaš. A sad lupam kad mi on, gledam futbol, pa on krene nešto i tu ispade, on zna bolje nego Mourinho šta treba se igra. Čekaj, bre, druže, nemoj da si, znaš. Treće, ja gledam i strance. Recimo, mene najviše nerviraju teniski komentatori u Srbiji. Posebno na RTS-u. Veze sa životom nemaju. Znači, ja nekad isključim ono, stavim mute, brate, nemam nerava za to. Jer ja gledam, na primjer, gledao sam na NBC-u McEnroe-a kad komentariše tenis, znaš. Da. Ispade da ovaj kao, ovaj daje sebi za pravo priča o nekim stvarima koje McEnroe ne komentariše kad prenosi tenis, znaš. Ne treba previše, ne treba ni premalo. Zato mislim da je vaš posao težak, znaš. Da nađeš tu neku pravu meru, da mi daš dovoljno, a da ne preteraš, da me ne smuriš. Da me zadržiš da gledam to. Da, mi imamo specifičnu publiku, imamo publiku koja baš to prati i zna, znaš. Dobre, ne možda im prodaješ, ne možda im prodaješ maglu, jer stvarno ima velika je baza. Yes. I to primećujemo kroz društvene mreže, kroz komunikaciju, koliko je taj serijal, recimo, učinio svoje i koliko tih mladih ljudi, koliko gleda ovaj Formulu 1. Devojaka, dečaka, muškaraca, misli, to je stvarno nevjerovatno kolika je to brojka. Pa mi na tim podcastima imamo publiku, znaš, koji dolazi. Da. Koliko imate podcasta ukupno? Šta sve radite? Imate 300 podcasta. Čekaj, ili imaš možda sliku? Ja sam slao neke fotografije Paja u biblioteci. Ja mislim... Obraća se nekome, ne vidi se od mene. Ja mislim da imamo, da, to će da bude... To ćemo montažiti. Ok, to je moment kada je nastao podcast Pod kapicom. Ja moram da istaknem Pod kapicom. Koji se sad pretvara u Pod čašicom. Pa, jeste. Pa, to je moja ideja, samo, znaš, slab sam sa čašicom, tako da, znaš, ako treba partner, ja mogu da uskočim. Možemo da zajedno. Možeš da nam pomogneš. Da pričamo. Da čašicom, da. Da čašicom, pod čašicom. Da evociramo uspomeni, recimo. Pod čašicom, ja iskreno ti kažem, mislim i da teško da biste mogli da nađete boljeg partnera od mene. Vidi, znaš kako. To je to onda. Nije sad da se nešto mangupiramo, ali... Onda je rešeno, zovem te sigurno. Vidi, znaš. Ideja je stara, naša ideja je stara, samo niko da realizujemo, jer ne stižemo svih ovih podcasta. Od ovih normalnih podcasta. Imamo Lab 76, tu pričamo o Formula 1 Moto Grand Prix-u, 99 yardi, to je priča o NFL-u. Pod kapicom, ja moram Paju da istaknem kao čoveka koji je toliko popularizao vaterpolo, jer znaš koliko ljudi nam je rekla, to ti nikad neće upaliti, ko će da gleda podcast o vaterpolu?
tri godine kasnije, četiri, ne znam, da, ja dobro, više, i dalje se gleda u celom regionu, jer to je ljubav. Znaš, to je ta priča o ljubavi. Paja voli vaterpolo, on je to pretvorio pod kapicom kroz vaterpolo i svi se bave brojevima. Ja, hoće biti gledano. A šta, zašto je to bitno? Zar nije bitno da čovjek prenese ono što vidi, svoje znanje, svoju emociju pa, i da li, znaš, to iskomunicira? Ako malo razmisliš, recimo, da si mene, kad si počinjao da si mene pitao, ja bih bio siguran da će ljudi to da gledaju. Za mene, taj neki jugoslovenski prostor, ali da ga suzimo sada Hrvatska, Crna Gora, Srbija, to je srce vaterpola svetskog. Opričamo mi ništa. Znaš, koliko generalno imaš šta, 12-13 zemalja, generalno u svetu igra vaterpolo. Yes. Pa da, ali to je priča koliko ljudi zemalja igra fudbal. Pa, ne znaš, kažem zbog toga, nego ako od 12 koliko Lučanski igra, tri su iz bivše Juge gde smo mi tu igru doveli do perfekcije. Da, igraju svi, ali smo mi najbolji. Znaš. Tako. A mislim da nemaju dovoljno prostora momci da kažu šta imaju, da ukažu na probleme, što jako, mislim, to je najvažnije, ukazivati na probleme ovde kad počeš da pričaš o problemima kao da si nekom godinu. Ja mislim, prvi put 2011. ili 12. sam ja imao emisiju u kojoj su osvojili ne znam šta i došli su momci i mi smo tu pokrenuli priču o nekom vaterpolo centru i da treba neki nacionalni bazen i da, čak sam ja bio pri stavu ovi dobiše u Pazovi ova, nikad ništa uradili nisu. Ovi momci, ne znam, nije se ni grejala voda na Banjici tada i nisu imali gde da treniraju. Eto, kada si to radio? Između 2010. i 2012. ne mogu sad. Evo, sad recimo, sad Banjici nema više. Pa da. Baze ne postoji, ne radi. 25. maj se renovira za par meseci. Da. Imaš u Beogradu 1,5 bazen, a tražiš rezultate. Kako? Da. Da. I što najcrnije, imaš rezultate, mislim. Pa imaš, oni nekako nešto rade, ali... Rade nešto, ali ne može svaka generacija da bude kao Filipov, Andrina, znaš, ali mali ovo... Vidi, ja sam dugo živio na Banjici, znaš, nekako na Banjici je... Kao ti sve te vaterpoliste prvake sveta osvajača olimpijskih medalja viđaš svaki dan u kraju. Znaš, to je, bazen nam je bio... Ja sam na Banjici najviše voleo, ona leti izgleda kao neko mesto na moru, znaš. Da. Ljudi idu sa peškirom preko ramena u papučama, devojke u kupaćim kostimu, nego imaš uca kao da si negde u Grčkoj, nemam pojma, znaš. Ali generalno to više nije tako. Mi čini mi se nešto... Dobre, sad, da ne ulazimo u to, da se vratimo na formulu. Ajde. Učimo neku priču koja nije. Zanima me sad ove pripreme za novu sezonu. Ferrari je najavio da će imati najlakši bolid. Jeste. Red Bull je vratno najavio da će opet sve da pojede. Mercedes smrdi, ne rade ništa. Ne, Red Bull ništa ne najavlja. Ništa. Oni ćute i rade. Ferrari najviše priča. Projekat 676, tako im se zove najnoviji bolid. Smanjili su težinu, promenili su prednje oslanjanje, promenili su pozicioniranje na zadnjem kraju. Evo, potpisuju možda ugovor sa Hamiltonom. Oni su u punom zaletu. Frederik Vaseri prošle godine preuzeo ekipu. Inače, Vaseri i Hamilton su sarađivali pre 17 godine zajedno u Formuli 2. Da. Tako da su to sve stari drugari. S druge strane, kada pogledaš ekipu koju su okupili, to je neki tim novih ljudi, inženjera, pa i stratega koji bi trebalo da promeni stvari. Ono što je Paja spominjao, ti imaš u Ferrariju situacije zaborave točak. Na nagradi Holandije tri točka promene, četvrti je i dalje u garaži. Onda neko trči po točak, pa prebacuje preko glave vozača, pa oni stavljaju kao da je neka šarlatanska ekipa. Oni to sve moraju da promeni i za sada su oni zadovoljni. Ali ima Paja uvijek teoriju, on mene ohladi lagano i vrati u stvarnost, a to je Ferrari. Koja je teorija, Paja? Pa polako, znaš, duga je sezona. Znaš kako, Ferrari, on stvarno očekuje od Ferrarije mnogo. Ferrari, znaš, to je italijanski način nekog poslovanja i pogleda. Teško primaju stranci, sve je lagano, sve je opušteno i uvek velike obećanja zbog pritiska javnosti, a onda kada dođe do... Znaš, Lewis Hamilton meni je to opet više kozmetički nego što je suštinski, znaš. Mislim, ne vidim da je tu nešto mnogo važno, osim tog marketiškog. John Elkann koji vodi kompaniju, koji je više Amerikanac nego Italijan, iako je sin od čerke Gianni Agnellija, pokojnog advokata čuvenog. Tako da tu je više onakog način gleda kako da se napravi neki dodatni novac. Tako je, a cijela priča, teško će u naredne dve godine do novih pravila, mislim da neće biti neki suštinski problem u Formuli 1. A što se očekuje od novih pravila? Kako će ona biti? Šta će tačno da promene? Pa pravila su sljedeće. Dakle, mi imamo trenutno, ja se izvinjam sada, tehnički zahtevanje sporta iz te perspektive. MGUK, MGUH, to su motor generatori zapravo. Dakle, to su istovremeno motori i generatori. Naprimjer, najlakše po hibridnim kolima da napravimo poređenje kada kočiš, kinetička energija se generiše i pretvara zapravo električnu energiju. To je jedan sistem koji je pozadje na pogonskim točkovima. Drugi sistem je koji se zalazi zapravo na turbini. Imaš turbinu, to jest imaš kompresor, kompresor vazduh itd. MGUH, taj takozvani, se ukida
ostaje turbo punjač i dalje, ali neće se više generisati tu električna energija. Zašto je to bitno? Zato što je to ekstremno skupo za proizvodnju, za razvoj i to sve spajaš u kontrolnu elektronsku jedinicu u koju električna energija ulazi. Sad da ne ulazimo previše detalja koliko energije, megadžula i tako dalje. Kontrolna elektronska jedinica mora da iskontroliše koliko se generisa električne energije, vratio, to je sve mega kompleksno. To da. Samo inženjeri znaju, ni vozači više ne znaju, ali gde je caka? Caka je u tome što ukidanjem MGUH postaje mnogo jednostavnija konstrukcija. Audi ulazi 2026. Audi, to je Deki davno najavio. Ali to znači onda Audi onda napušta Ducati, je li tako? Ne. Ali super ti je pitanje, zato što Audi stoji iza Ducatija. Audi trenutno, koja je Audijeva filozofija? Audi uđe u neko takmičenje, osvoji, ostane dve godine na vrhu, zatvori projekat. Da. E sad, Ducati je ušao pre nego što je Audi kupio ceo Ducati i oni su sada neminovno kao Ferrari u Formuli 1 povezani sa Moto Grand Prix. Tako da tu neće biti gašenja, ali spajanje tehnologije je vrlo interesantno. Moto je šampionat, to je električni su motocikli u pitanju, je trenutno šampionat u kojem Ducati proizvodi sve motore. Opet, zašto je to važno? Elektromotori, baterije, itd. Hibridni motocikli nam možda slede na ulicama. Zašto je to opet važno? Veće je pogon, to je obrtni moment i tako dalje. Da ne komplikujem previše. To ne volim da ti kažem. Ko da gledam neki ono ringišpil u Loznici. Znaš. Pa. I nas to plaši. I Moto Grand Prix za sladokusce ostao poslednje mesto za atmosferske motore gde sve puca. I one ljudi dođu i ne mogu počnu da plaču kad dođu na stazu. Ja se ne šalim, to su utisci. Dođu na stazu i plaču pre nego što su videli motocikl. Zgodno je da se ode po kobasicu i pivo dok ovi voze trku, znaš, ovi električni. Možeš do WC ako po sklopu daži. Vidi, to će bude ozi formula, pošto je amerikanizacija na delu i u Formuli 1, imamo mnogo tih uličnih trka, mnogo trka u Americi i što kaže moje prijatelje, imat ćemo i u Formuli poluvreme, verovatno. Pa moguće da je. Biće ono 20 minuta, pola sata da se kupe hamburgeri, sendviči, da, šta su trke iz dva dela. Trke? One su kraće, to je nešto relativno novo. Da? To je pokušaj zapravo Formula 1 da poveća broj gledalaca subotom. To da bude malo komercijalnije da ovo da se nešto događa i subotama, da nisu samo kvalifikacije, da se uvede nova publika, što sve u redu razmišljati o tome i pokušati. Međutim, to nije uspeo eksperiment. Zašto? Niko u sprintu se ne trka. Oni kako startuju, tako završavaju. Nemaš pravo da menjaš bolide, znaš, nemaš pravo, ograničen si sa tim nekim tehničkim pravilima. Oni imaju, znaš, jedan sistem, to sam vidio u McLarenu, osim ovih, ja sam prošao ceo proizvodni pogon i onih McLaren automobila koji se ručno sklapaju i ovog inženjerskog dela za bolide. Znači, oni imaju razvijen sistem da njemu ako pukne osovina na treningu u petak, subotu, kad li, ovi mu naprave novu i privatnim avionom se vozi na mesto gdje je trka. Znači, sve je spremno našpanovano za to. Ovo sad Ferrari težina, bio sam u prostoriji gdje razvijaju nalepnice. Debljina nalepnice je njima važna, svaki gram im je tako važan je. Na bolidima koji se trkaju. Ja sam bio fasciniran tim nekim stvarima koje sam video u procesu proizvodnje i način razmišljanja inženjerske timove. Izvini, znaš zašto su bolidi sve crnji i crni? Ne znam. Zato što je neka prirodna boja gljeničnih vlakana crna. I onda gledaju da smanji količinu boje. Tako je. I ti sada smanjiš boju, ti možeš 3 do 4 kilograma da uštediš tako što ne farbaš bolid. I onda gledaš Ferrari, na primjer, je crven, ali gledaš da ima što više crnih elemenata zato što tu nema farbe. To je ogoljeni ugljenični čuveni karbon. Čekaj, tako je ovo što se ljudi lože da je kao čuvena trkačka boja Mercedesa siva, to je u stvari bila oguljena farba da bi bio lakši auto tamo 60-ih. Aluminijum. Aluminijum da nije imao boju uopšte. Tako je. I danas ljudi voze sivi Mercedes, ni ne znajući šta stoji. Ali ti pričaš o McLarenu, kamu crkne osovina imaju spremno. Šta kad crkne Hasu osovina, znaš? Pa ne, dobro, da, naravno. Dobro, ali imaš još jednu stvar. To je druga budžet, znaš. Pa budžet, pa naravno. Budžet je ograničen sad. Budžet je i drugo, rezultati diktiraju, ako se ne varam, evo, vi ćete to da potvrdite ili da demantujete, na osnovu plasmana koji imaš, zavisi gde je mesto tvog boksa i kojim redom se postavljaš. Pa da. Znači, ovo što je poslednji, on poslednji stiže, najdalje je od starta. Pa ne samo to, i količina novca, izvini, koju dobijaš na kraju sezone. To je bitka za plasman. Ne dobije isto onaj koji je šampion, onaj koji je deseti u šampionatu. Meni je bilo fascinantno da o ovim garažama, o tehničari, automehaničari i tako dalje, kakav je u centru raspored fioka i tako dalje. Oni njima boksove kada prave isti je raspored fioka. Znači, oni njemu slože u Maleziji potpuno isti raspored fioka i alata kakav mu je ovamo u fabrici da bi to sve moglo da ide. Mislim, pit stop, koliko je pao sa 20 sekundi na 2 sekunde za 20 godina? Pa rekord je sada 1.80. Pa da, 1.80. Koliko je 1? 1.80.
Mislim, 18 sekundi je bilo 90. godine. Sad ti je sekundi 82 stota dela sekunde da promeniš 4 gume. Da promenio se vreme, nema više dolivanja, ali opet oni vežbaju to do besmisla. Sad je Red Bull imao neviđenu kampanju. Prvo, pre dve godine su ih smestili u avion gde se testira kako se telo ponaša u bestežinskom stanju. Počeli su poniranje da izvrše, oni su promenili točkove u poniranju. Zatim, šta su radili ove godine, na kraju sezone? U mrklom mraku su za 2,5 sekunde promenili sve 4 gume. Oni su iz 10. pokušaja došli do 2,5 sekunde, sve u mraku. Ti ne vidiš šta radiš 2,5 sekunde. Mene zanimljiva stvar isto koju sam video, soba za simulaciju. Znači, soba za simulaciju, osim ekrana, sve ovo kako kad vozač sedne, ima neka šipka koju mu stave na kacigu, koja mu zatrese glavu na svakom mestu gde na stazi ima grba koja će da ga zatrese. Znači, ti momci do tog nivoa, znači, ja sam stvarno mislio na zezaju, znaš, ono, koji dođeš iz Srbije, brate mili, ti si u fazonu, šta je ovo, Donald? Da, imaju po 4-5 test vozača, imaju sistem. Odilo mozgu. Ali znaš šta je to? To ti je doprinos, sad kad pričamo o toj amerikanizaciji, znaš, to je, ima dva pogleda. Taj neki sportski koji možda nije toliko nama zanimljiv, pogotovo na ovim prostorima, jer smo, želimo te prave staze, želimo trke koje su dinamične. S druge strane, ima sada mnogo novca. Jedno vreme, evo, mi smo prošli različite faze, od 2011. godine, kod Bernija, Ecclestona je, došli smo u fazu da timovi su otpuštali ljudi, ali nije bilo novca. Sada ga ima i previše. I sada je postalo deo prestiža biti u Formuli 1. Čak rezultati nisu toliko važni. To je ono u Americi. Pa dobro, Haas spomenuo, evo ga, oni su postali popularni kroz Netflix seriju. Pa kroz Ginter. Jer je ovo bio simpatičan šef tima. Pa jeste, malo se sprdao, naš Ginter Steiner bio je simpatičan i na tome se bazirala neka. Kako ste taj Netflix doživjeli? Ja mislim da on dosta pomogao popularizaciji. Pa ja nisam gledao uopšte, znaš. Zato što ne treba mi, znaš, ne treba mi to gledati. Ali razumem sve one koji su zbog serijala počeli da prate formulu. I super je što postoji zbog popularizacije sporta. Ispunio je svoju svrhu, znaš, meni se nekako čini da je to sve krenulo, kako se zvao onaj Hitting the Apex, je li tako? MotoGP, jes. MotoGP, to isto Brad Pitt bio producent. To je ta priča. Jeste, opet kao svemiraca i ovo, i ti si onda tu, iz toga je krenulo da prati, sad vidim da je Netflix krenuo da prati teniske turnire, quarterbackove u američkom futbolu, ne znam, imaju specijalizaciju. A počeš li NASCAR da radi? Da, i NASCAR je sad izašla sezona. Jer znaš kako, nekako, nekome ko ne može da sedne i da gleda 2 sata trku, 3 sata trku, nemam pojma, dobije celu sezonu sažeto i kad pogleda prvu, drugu, on onda treću ne čeka Netflix, nego ide stvarno da gleda, da vidi, zna aktere, jasno mu je šta se dešava iza. Jeste, jeste. Nekako na brži način fan može da se upozna sa sportom. To je moj zadatak bio da odgledam Netflix, jer neko mora da pogleda. Normalno, da. Pa ja gledam, ako ja nešto ne gledam, gleda pa. I Netflix je zapravo poslužio da vidimo koje kadrove možemo da iskoristimo bez obzira na montažu. Jer montaža je majka svega i filmovi umiru ili uspevaju u montaži. Ono što je problem bio sa Netflix, ajmo prvo pozitivno, došlo je mnogo ljudi i na našim prostorima i u svetu koji je reklo, ej, vratio sam se Formuli 1, šta se dešava upravo što si rekao? Otišli su na trku, više sada ni ne gledaju nužno Netflix, ali gledaju Formulu 1. I zadatak je obavljen. Svi, karte su rasprodate, ne znam da znaš. Znam da ima više publike nego što je bilo. Ikad. I televizijski prenosi su gledaniji nego što su bili. Kupuju 2 godine napred, kupuju karte. Pa da, to je sad, vidi. Bio sam, nisam bio na tribini, bio sam ovako naslonjen u ciljnoj ravnini u trenutku, jer Jenson Button je provezao za nas 2-3 kruga. I? Brate, proti njega čuješ, ja mislim, 7 sekundi pre nego što ga ugledaš. A onda kad ga ugledaš, ti kažeš, evo ga, boli da ne već prošao. Jedan, koliko decibela buke? Skoro do 120. A to što je gornja granica ljudskog uha? Ne znam li si video to. Snimali smo na pametni sat, jel te? I prišli smo Suzuki-u, 112 decibela u startu. Dakle, na startu, on te kreće izgleda iz garaža. Mislim, ono, to osjećaj taj, kad on proleti pored tebe, ja sam bio u fazonu, stvarno bih ga gledao 60 krugova. Izvini, znaš za mehaničare? I u Formula 1 i u Moto Grand Prix. Svi ili imaju tinitus ili oštećenje sluha trajno. Pa da. Svi. Ne možeš da se zaštiti. I mi, gdje kažem nešto, muzičari i mi voditelji zbog ovoga isto. Samo mora doći u neke godine, ja još nisam stigao dotle. Napravimo kratko pauzu za reklame, izvini, molim te. Ostavite sa nama i posle reklama nastavit ćemo razgovor. Imamo posebnog muzičkog gosta. Nakon 6 godina kultni jazz fusion band Gizmaesh vraća. Izvinjam se. Vraća se na scenu koncertom u Bite Fart Cafe klubu. Ovaj muzički događaj će se odigrati utorak 6. februara, obeležavajući povratak jednog od najpoznatijih sastava naše domaće jazz scene. Uživajte i vratite se posle reklama.
Ostanite sa nama. Naravno, meni Valentino Rossi... Kao svetski šampion, on je rekao, hvala Valentinu Rossiju što uopšte imam primanja. Odem do toaleta, usput, vratim se telefon. Globalna zvezda, izvini, ja moram ovo da ispričam. Tebi su prave majice sa mojim likom. Ti si sahranio neku koleginicu. Nova pravila u sportovima, može. Hvatanje kladiva. Rečenicu koju verovatno pomisli voditelj kviza. Dobro je, aj pozdravi celu ulicu ako možeš sad. We'll be right back.
Prije nego što se vratimo na ove teme, hoću da pitam i za ovaj Super Bowl. Mislim, ne možemo, morišemo naš... To je Paja ekspert. Gde, nemam pojma. Šta očekujete? Ja ga zezam, ja najdem za pistonsi, imamo to govorim stalno. Potpuno sport promaši svaki put. Da, je čovjek iz Detroita. Ako je Detroit, to je njegova to ekipa. To može, a. Bili ste blizu, Lions i malo da. Rekao ali mi da sam mislim da nikad blizu. Nećeš doživjeti titulu u NFL-u. Da ti kažem, ne znam, bar je ovo... Teška priča. Šta je sad ovo? San Francisco i Kansas City Chiefs? Tako je. Kansas City, vjerojatno. Pa vidi, da je neko drugi prošao, ja bih tipovo na Supernik, ali San Francisco nisam siguran da on može da dobije. Ovo je mašina. Oni imaju malo i neki kompleks, ja bih rekao, od Kansas City Chiefs-a. Pa vidi, sad svi imaju kompleks od Kansas City Chiefs-a. Ti znaš o Mahomi, Patrick Mahomes, jel te, još Jason Kelce, taj tandem to razbio. Ljudi, čekaj, isto, vamo je Garoppolo, ko? Ne, Jimmy je otišao, sad je Brock Purdy. Da, nisam ove godine isprtio jer... Evo ti brza priča. Jasno. Čovjek je bio neželjeni quarterback, zapravo. On ti je posljednji draftovan u quarterbacku i čovjek je bio nevažan. Drugi, treći quarterback, postoje prvi prošle godine, povredio se u play-offu. Ok, priča se završila pogrešno, ali ove godine je sad ponovo u nekom, ne znam, zaletu cijela ekipa San Francisco. Imali su probleme sada u finalu konferencije, gubili 24-7 i onda su samo počistili Lionse. Međutim, s druge strane imaš ekipu koja je osvajala Super Bowl već dva puta. Ovo je mašina. U ošte Kansas City Chiefs i Mahomes su mi nekako legitimni nasljednici Brady-a iz zlatnog vremena ovih Patriota, znači to je stvarno nekako do kraja tekme ti vidiš da tu nešto može se desiti. Znaš ono kad je pobednik neko? Znaš taj moment kada neko izađe i on nije tu došao da izgubi? I šta god da se dešava, on ne razmišlja o porazu. On samo razmišlja šta će se desiti, možda ni on sam ne zna da mi pobedimo, ali sigurno pobeđujemo. I to emituje, pri čemu, evo sad su se i Baltimore Ravens i zaleteli, te provokacije pre početka utakmice. Znaš kad neko veruje da je dobio utakmicu pre nego što je počela? Obično dobiješ po nosu. Naravno. Mike Tyson moment. Imaš plan dok ne dobiješ nokaut. Osim ovih likova koji tačno znaju da će da pobede. I Miksa je to lepo rekao, da je jedan moment imaš u bacanju da je Mahomes jedva se izlači iz nekog, Pseke manje više bio u pitanju, on baca loptu i Kelce koji se baca, tight end, i u letu hvata loptu, pada i to je nova četiri pokuša dobiš i podatle kreće. Pa dobro, sjeti se onog Superbola Patriote protiv Atlante. 51. Komentarisali ga Žule i ja. Koji si išao vlasnik dole kao stao? Stao u trećoj četvrtini. Da. I na kraju si mora da čestitaš protivnika. Tako je, nevratan je bio. Tako da polako. Da, lagano, vidit ćemo šta će bude. Ja, moram da spomenem Žuleta. Radujem se zbog vas, gledajte zajedno. E, vidi, dođi. Ne možemo noću. A, ne, spavaš. Ivane, u pola jedan ujutru počinje. Pa mora nađemo ko ima arenu, znaš što je. Možeš i NFL Game Pass. Da, dobro, imam to. To imam. Da, za on je to sad uzeo. To imam, da. Ne sad, znaš kako imam ja ove te neke platforme koje u Srbiji nisu dostupne za otkud, znam ako moj neki Turčin da mi hakuje profil. Imam predlog. Nađite se negde, a pozovite Žuleta da vam komentariše. Po to bi bilo strava. Ja znam gde. Znam i ja. Znam i ja. Svemirski ranč. Van kamera ćemo, nemoj da poslijemo dođe 200 ljudi. Tako je, tako je. I da dođe. Samo ne dođe taj što ti je hakao u Instagram. Turčin mora stati obavezno. S Turčinom ćemo da raspravimo. Naći ću uvijek. Neće biti prvi Turčin kome su Ivanovići došli glavi. To sad i ne važno. GP, spomenuo si Rosija i sve što ste radili po tom pitanju. Naravno, meni Valentino Rossi, ono, broj jedan. Evo ga tvoj čovjek. Ja ne znam zašto sam ga toliko voleo, ne umem da objasnim. Uvek sam ga voleo, kad sam ga video prvi put zavoleo sam ga, da li stil vožnje, da li on van trka, njegov fazon, ceo, nemam pojma, ali tog čovjeka sam stvarno obožavao. Marquez je tu, fali mu jedna titula da izjednači, iskreno se nadam da neće uspeti, ali kako su vaše očekivanja? Ja se isto iskreno nadam kao i ti. Ne bi bilo okej. Mislim da on nije taj tip koji bi, znaš, zaslužio to. Ja i ne znam kako je završio Ducatiju. To će Srđan bolje priča, pošto on je neko ko prati to. Ja si iznenadio kad sam čuo, zato što nije on neko, mislim, on je dečko nešto nije u redu s njim. Bar ja, vrhunski vozač. Ja ne mogu, prvo, ja ne delim vaše mišljenje. Dobro, ja sam tu potpuno da budem objektivan, ali da vidi. E, mi smo objektivni. Ajmo, okej, objektivno ko je, ako tako gledaš, citirat ću Jensona Buttona, koji je otišao na trku Moto Grand Prix-a, dakle, svetski šampion formule, rekao, ovi su ludi. Da. Jer vidi, ajmo ovako, ne mislim da su klinički ludi, ali... Ali jesu. Ali 362 km na čas na pravcu,
ti postižeš. Ti moraš što nije sporno, znači, ludi su 100%, verujem. Da. Upravo to. Tako da, znaš, ta kategorizacija u njihovom svetu možda je on spremni na više rizika, ajde da se tako izrazi, malo jel te, da ublažimo, ali, vidi, da, on je otišao u Ducati, zašto? Zato što Honda više nije mogla da napravi moto3. Ne sumnjam ja zašto je on otišao u Ducati, meni je to potpuno jasno. Šta je meni kod njega, on je, kako sam ja to video, ako se ne varam, u odnosu na vas sam neznalica teška, ali taj pace njegov je neverovatan. On, Marquez vozi kao mašina, razlika u vremenima između krugova malte ne postoji. Znači, on je u stanju... To su ti... Je li tako? Na 0-0-2 razlike on vozi 21 krug, 20, mislim, potpuno neverovatno. Casey Stoner, Jorge Lorenzo. Tako je, Stoner je bio strašan vozač. Strašan vozač i on se našao u eri Valentina Rosija, pa ga ljudi nisu zbog toga voleli. Ali to je jedan od najtalentovanijih vozača koji sam ikada gledao. I presto bez nekog, ne znam što. Otišao da peca. Ali on je Australijanac, vidi, tu postoji cela drugačija filozofija. On je, mi smo imali divan intervju s njim, to je bilo divno, zato što on čovjek vrlo iskren. Ljudi teško prihvataju iskrenost, svi igraju neke igre i on je na kraju priznao da igrao igre sa novinarima koje je smatrao glupim i rekao je, onda sam bio ortak sa njim, vidi, rekao, bukvalno bio sam ortak sa njim jer je on glup, on piše gluposti o meni i onda ja se njemu javim čao, čao, on prestao da piše gluposti o meni. Potpuno neobjektivnost, ali poenta je u tome da je Stoner bio ultra talentovan čovjek koji nije želeo da bude gladijator. I on kada je odlazio, to je godina posle smrti Marka Simoncelli, rekao, ja ne mogu da prihvatim sport u kojem se dešava da je važnije kako je ko pao nego ko je pobedio. No. Mi smo imali te situacije gde, ne znam, neko napravi kolaž padova iz Moto Grand Prix. Da je Junkie i ja smo odbijali da to komentarišemo. A dobro, da, to je... Mi se time ne bavimo. Mi sad izvini što ti upadam, ali ja nisam komentator padanja s motocikla. Ne, ja te potpuno razumem. Trkamo se. Ne, znaš gde sam ga ja otpisao? Gde imam problem sa Markom Markezom? To je ona godina kada su se Rossi i Lorenzo borali za titulu. Možda je posljednja šansa Rossi dođe do 10. titulu. No. On se tu agresivno umešao u tu borbu. Umešao se tako da pomaže Jorgeu Lorenzu. Znaš, ti si šampion. Znaš, treba držiš do sebe. Džentlmen. Nema tu veličinu. Sportski, tako je. Sportski džentlmen. On se ljutiš. Ima sve vozačke kvalitete. Tako je. Ali ovaj neki kao malo, znaš šta, lično se... Sportski džentlmen se povlači iz te borbe. Mislim, ti nemaš tu šta se boriš. Ti treba da pustiš... Znaš, to se tako radi. On je tu napravio, on je tu sebi, mislim da kod mnogih ljudi je tu pao u očima, kod mene jeste definitivno. Kod mene isto i drugo, ovi njegovi padovi, znaš, ja mislim to, kako bi ti rekao, često su ti padovi... Vidi, ali to je on... Ne znam zašto, ne, znam, on pada celu karijeru, sve okej. Dve stvari. Ali nijedan ne zna da voze, znaš, mislim, neki padova koji su... Ne bi bio šampion da ne znam nešto. Prva stvar, gurate me u nevolju. Zato što sad ispada da sam Markezovac, jel tako? Dakle, to će prvo biti nevolju. Ja sam rekao, ti nam reci ko si. Ja nisam ni za jednog ni za drugog. Ne, Rossi svog favorita. Ja nisam, ne, ja sam. Ako ću nekoga birati, to će biti Casey Stoner. Iskreno, ali ja trudio se da nikad ne budem navijač. Međutim, Rosijevci kažu da sam Markezovac, Markezovci da sam Rosijevac i to tako traje. Ovo, živiš se tim lagano. I to je u redu, idemo dalje. Nego, vidi, sad posle ovoga, znam kako, šta sledi. Elem, ali pojento je dve stvari. Pazi, on od karijere, nešto koga on najviše podsjeća, iako će sad ljudi to shvatiti kao bogohuljenje, on ti najviše podsjeća na Ayrtona Senu zapravo. Sena je imao taj stil vožnje. Prvi krug je podjednako brz kao poslednji krug. Nema on mnogo kalkulacija. On je čovjek koji vozi na ivici neprekidno. To je Jeremy Clarkson savršeno pisao Senu. To sad ne smeš da izgovoriš jer je Sena svetac postao čovjek. I drugačiji u kontekstu toga kakav je kao humanitarac bio, njegove emocije, način koji je pristupao životu. Sena je eterično biće i bukvalno to je postao, nažalost, pogibijom. Ali s druge strane imaš Marka Markeza koji isto tako ponaša se na stazi. Pun gas i idemo do kraja. Ali nema ništa van staze od ovoga što si nabrao Senu. To je ono što te čini legendom. Ali na stazi, ja sad samo se stazom bavim, vidi, iza kulisa, svi su oni okej. Pričemu, dva najveća profesionalca koja sam ja sreo su Valentino Rossi i Mark Marquez. I jedan i drugi, dete da im uđe u domaćinstvo, potpisat će majicu, slikat će se, svi su, ali pazi, mali vozači se ponašaju kao da su veliki. To su i mali ljudi. Ja nemam vremena za dete, nemam vremena za ono. To u svakom sportu, u svakoj profesiji tako. Tu su minusi. Njih dvojica su profi i sa njima dvojicom znaš na čemu si. Rosić je da ti kasni sigurno pola sata, ali on kasni svima. On rođenoj ekipi kasni jer on je takav. No, poenta je u sledećem. Oni su profi i sad imaš taj moment razlike među dvojice. Pa suviše su slični. Ovo je njemu bio junak, hteo da ga svrgne sa satana. Da, ne, dobro. I to je to. Ali, da se razumemo, Rosijeva harizma, to je uključeno neprekidno. I ono što je uradio za GP, mislim da je naš... To niko ne može. On je promenio igru. Znaš kako, imaš malo ljudi ima koji su sinonimi za neki sport. Valentino Rossi je za MotoGP. Kao recimo Ronnie O'Sullivan snuke, recimo. Što ti je taj neki level, recimo. Tih velikana koji...
Znaš, pa dobro, lepo se zvali vanzemaljci. I gledanost je manje. I gledanost je manje od kako nema Valentina. Jes, jes. To je realno. Mada su trke uzbudljive, ne mogu da kažem. Ne, nije sporno. Vraća se, ali ovo što Paja kaže, ljudi su se vezali za čoveka. E sad, Niki Hayden je to lepo rekao. Nažalost, on je izgubio život kao na biciklu van staze. To je tek suluda priča. Da. Ali kao svetski šampion, on je rekao, hvala Valentinu Rosiju što uopšte imam primanja. Jer bez njega niko ovo ne bi gledao. Tako. I to je razlika sa Rosijom. Pa i dan danas ljudi na tribinama imaju Rosijeve dresove i zastave. I... Penzionisani vozač, on ima najviše majica na stazu. To je suludo, Ivane. Mi dođemo na stazu, 4-6 je na velikom tako broju. Polako to nestaje, ali pazi. Sad će to polako da pređe u 76. Tako je. I to se dešava. Ali to se dešava. Ne znam, mnogo lepo osjećaj. To se dešava. Vidimo ljude na tribinama ili se sretnu sa 76-icom i kao, e, kao ti si naš. Bukvalno, evo, pričao nam je dečko dobio popust u Austriji, devojka je sa naših prostora, ne znam iz koje zemlje, radi na kasi i on dolazi sa našom majicom i kaže njemu popust, ovo je naš. Ja imam drugi problem, ljudi drže... Ludilo. Ljudi drže moje figure, ali su toliko male da se ne vide, znaš, i onda nema nikakvog ono... E. Šalim se, malo. Dobro, nije istina. Što, razumijem, razumijem tvoj problem. Ima mnogo, posao je takav, prosto uživo se prenosi. Da, ima mnogo ovaj, gafova koji se dešavaju. Ima to da je Brazil, odeljenje. Čekaj, ima i da je Brazil kontinent. Nije samo njegovo odeljenje. Ja sam. Tako, ima da Pavle Kenja o kiši. Ima. Kako? Hoće da mi pustiš tako? A, ne, zanima me samo. Ovaj, kad se tako reši, gde se zamerate sebi ili... Uf, ja ste ovo se pojedem, znaš. To kad sam u kiši. Pa to ono se nije spustio regle. Znaš kako, tu je bila neka scena, znaš, komentarišem 2,5 sata ničega. Da. Kišu. Pada kiša i onda me zovem Ivan Banjeglav da vidi, pritom realizator maksimalno profi, još mi pokaže i isključi regler, daj mi telefon, znači sve kako treba. Ja koji iz tuđe glave, ne znam šta sam uradio i izađe to. Nemoj da brineš, ja ono moje o kiši i odem do toaleta, usput, vratim se telefon, bruj. I trebalo mi je, znaš, da se mnogo sam zamerio o sebi, trebalo mi jedno 10 minuta da se vratim u normalu. Dobro, ali vidi, na broj prenosa, ako imaš neki nenormalan broj prenosa i tipa dve greške, računaju procentima, ako je to 0,1% greške, to je podnošljivo u svakom poslu. Ne, okej, sve okej, znači ja živim, ja sa ti ne nikak problem. Kao, ja da pomognem prijatelju. Ali, posle je to, znaš, kad je to sve završeno, kad je prošlo, onda je bilo ludilo, znaš, onda sam izašao sam i na... Preveli su mi na engleski, ja sam i na Reddit. Globalna zvezda, izvini, ja moram ovo da ispričam. Teli su prave majice sa mojim likom, o kiši i to. Znaš da je na Redditu završio? Na engleskom Redditu je završio, ide kadar i neko je stiplovao i prevod ide, ali najbolji... Kako su preveli? Za malo je nedostajalo. Vidi, poslaću ti link. Bilo je kao čovjek je rekao šta treba, mislim, i realno je tako bilo. To je bilo super, ti si jedini rekao istinu. Ali on ima kroz karijeru, zanimljive, ti si sahranio neku koleginicu. Jesam, ali neću mu reći stvarno iz pristojnosti. Ne, neću mu reći imao sam. To mi je najveći u stvari, to mi je najveći gaf koji sam napravio ikada. Ti si rekao pokojna koleginica i prezime, a žena živjela još 10 godina posle. Da, rekao sam kao što bi rekla pokojna koleginica i onda kažem sebi, čekaj, dakle tebi idiote da je ona pokojna? Uđi na Google. Desilo se. Pa si onda imao, pisao si feljtonu Miljanu Miljaniću. To mi je bilo, da, to je bilo... Koji ti izneverio i preživeo. To je bilo da na bivšem poslu, niste mi pustili na odmor dok ne napišem feljtonu Miljanu. I onda sam angažao neke ljude, Slavu Stojković, jednog divnog čoveka i novinara koji mi je dao knjigu, ko on napisao, sine koristi, šta ti treba. Ja sam nekako uspio da prepričam njegovo, da nešto svoje nađem, da napišem taj čuveni feljton i odem na odmor i Miljani živi još 12 godina. Kada je trebalo se objeviti efektu, nisam ga našao. Ali ti donosiš sreću tim ljudima, razumiješ? To ti kažem. Je li istina da kada obučeš sako, odmah dobiješ nadimak Đorđe Marjanović? Je li istina ti Juga Vasović pevao ispod prozora ko nekad u 8 i svirao gitaru? Jeste, živa istina. I šta bi rekao mojim izvorima? Ne, ovo je tačno. A, čekaj sad, Batice. Ovo je sve tačno. Ono je bilo karikirano. Karikirano. Pusti gdje. Nemo da nastavim sad. Može, slobodno, cepaj. Jesi otišao, kupiš burazeru, poklon za rođena, na rukavice, golmanske i deda kupio tebi burazeru, rekao, ne, je bilo drugi par. Nije ti čak ni bio rođen. Wow, toga se ne... To ću vidjeti sa burazerom. To ćemo posle da razgovaram. Ja samo, evo, da otkrije malo, samo gospodin... Gospodin Paja ima tu nesreću da je moj snimatelj, brat, prijatelj,
Tvoj rođeni brat. Rođeni brat. Tako da sam mogao da saznam o tebi i što treba i što ne treba. Čekaj. Mogu ja da pitam? Piti, izvoli. A ko je stariji brat? Kiće. Pa. O, pa jo. Vidim. Ne možeš ni na to da se pozoveš. Za kraj razgovora, dajte ono kao bold prognoza koja ne mora da ima nikakve veze sa životom. Ko će biti po vašem mišljenju šampion, ko ima najveće šanse? Jedno ime samo, za GP. Za formulu ne znam ni da li da pitam, ali ajde. A znaš kako, za formulu ću pitan da li neko ima šanse da pomrsi račune Max Verstappenu, a da se Max ne povredi na odbojici, na pesku ili tako nešto, pa da ne vozi. Evo ovako, ja ću prvi. Ja ću, pošto GP onako pratim kao gledalac i uživam u komentarima njegovim i Aleksandra Đankića, ja ću reći Banjaja. A kad je u pitanju u Formuli 1, vidim samo jednog čovjeka trenutno koji bi mogao eventualno pomrsi račune, to je Lewis Hamilton. Lewis Hamilton je taj projekat Mercedesa, jer mislim da jedino Lewis... Misliš, ima ti dovoljno dobar auto? Pa ja to ne znam. Polidizam. Ali znaš šta znam? Znam da je Lewis Hamilton neko ko može u kontinuitetu da se trka s ovim momkom koji je vanzemaljac. Da. Mi imamo sad dva vanzemaljaca, imamo Lewis i imamo Max. Da. Svi ostali još traže sebe, znaš. Max je u velikoj generacijskoj prednosti u odnosu na Landa, u odnosu na Leclera, jer on je naučio da pobeđuje. I ušao im je u glave. Što je vrlo važno. Mnogo bi. Svakom sportu. Svima je ušao u glave. A Lewis je neko koji ima još tu energiju, želi tu osmu titulu, želi da nadmaši Schumachera i on zna kako se to radi. A i dalje je fizički spreman i dalje je posvećen. I imao je strašno dobre rezultate sa užasnim bolidom. Brazi, loša godina, on vice šampion. Šta znam, prošle. Loša godina je bio vice šampion. Znaš kako, to je mnogo važno za Lewisa, što vidimo u čovjeku koji ima skoro 40 godina. Da, nije se predao. Nije se predao. Znači, on vidi da bolid nije dobar, ali on izlači i sebi maksimum. Ali, brate, Alonso može da bode jednu pobedu, makar da se... Teško ove godine. Znaš zašto teško? Znaš što je Aston Martin? Pa to je ta priča, znaš, bolidi, mašine. Da imaju svi iste mašine, drugačije bismo razgovore vodili na tu temu. Da, više do vozača. Ovako baš teško. Dobro, meni ne ostaje za Formula 1 niko, šta? Mogu kažem Max i mogu... Kaži, saglasan sam s njim, šta? Ne, saglasan sam 100%. Zato što... A za GP? Za GP. Ajde, ako hoćeš bold prediction, Enea Bastianini. Stvarno? Ne. Ali okej. Zvuči dobro. Stvarno, ne. Ovo je bilo dobro. Dobro, znači, ajde. Neko ostane na tome. Neko ostane da si rekao, pa ćemo mi da vidimo ako bude, izvučio video. Dajte nam datume kad počinje na sport klubu GP, kad počinje Formula. Formula 1 počinje 29. februara je prvi trening. Znači, 29. februara, 2. marta je trka. Prvog su treninzi, a 2. marta je trka. Ali ja pre nego što kažem za MotoGP, mogu da zamolim, ja, Gosan Bane, je li tako? Gosan Bane, da. Imamo nešto za tebe. O, hvala, braćo. Pa vidi, red je, dolazimo prvi put. E, hvala, najlepše. Ovako, ovo ti je najnovija moda. Ovo je da budeš modern, jel te? Budem trendu. Ovo je pajar, da, moram da ti kažem sad, izvini, zloupotrebljavamo situaciju. Rekao, ovo moraš da odneseš ove boje. Naravno. Ne znam zašto, ali evo, daću ovako. Ja poštujem, mi smo kontra strana, ali, znaš, poštovanje postoji, znaš, vidi. Obostrano. Pa je to rekao, a ovo ti je zaista, to je naša knjiga, Svi šampioni Formule 1. Hvala na pozivu. Hvala vama. Bilo mi veliko zadovoljstvo. S neopisivom lakoćom sam vodio ovaj razgovor. Divni ste gosti. Hvala. Hoću da vam još jednom ponovim sve komplimente za način na koji radite svoj posao. Kao verni gledalac već nekoliko godina, ja sam oduševljen. Donosite to kako treba. Želim vam još 100 godina da radite svoj posao na vrhunskom nivou. I sve što treba da vam pripadne dobro od načina na koji radite, neka vam dođe. Eto, to je... Ivane, šta ti kažem? Hvala. Živi, hvala ti puno. Hvala i to je to. Hvala i da voziš voli iz Formule 1. Za malo me pobedio neki Australijanac, majkumu, ali dobro, ne vezi. Bilo je dobro trkanje. Ništa, to je to. Ovo su bili uspešni, pametni, dobri ljudi, a sada dolaze moji komičari koji su jeli normalno... Dobro, nastavimo dalje. Gospode, ste dobro, sve u redu? Ne, nije loše. Sve pod kontrolom, sve nije loše. Kaže, dobro sam, laži ljude. Ljudi gledaju televiziju da bi čuli laža, ne istinu. Dobro smo, zato što smo baš zadovoljni. Zato što smo odlično, nikad se bolje nismo osjećali. I njima je dobro. Pre nego što krenemo da igramo igre, predlažem da vidimo šta smo naučili prethodne nedelje. Može? Super, može, ja sam baš... Jej! Oduševljen. Da je predsjednik obišao radove na ložionici, ne na Pinku, nego na onoj drugoj ložionici. Da je Aleksandar Vulin dobio orden Ruske obaveštene službe kao da ne daj Bože radi za njim.
Da, predsjednik Vučić vidi da većinu u Evropskom parlamentu čine zeleni, crveni, zeleni i žuti. Posle mu kažu čoveče, ne ljuti se. Da će izgleda mi glas iz naroda dati jedan mi glasić SNS-u za većinu u Skupštini Beograda. Mi glasić. Da su ekološki aktivisti koji bacaju hranu na umetnička dela jedan od najvećih problema klimatskih promjena. Dobro, momci, ste spremni da igramo ove naše? Jesmo, ja sam spreman. Baš tako je! Radujem se tome. Tako je, živele igre! Živele igre! Žive drugo Bane. Htio sam Srbije, ne. Dobro, da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato. Sada, Bane unosi mikrofon! Dobro. Nova pravila u sportovima, može? Izvolite. Može. Igramo nova pravila u sportovima. Može, meni se baš to igra. Streljaštvo, a ispred mete, Bane unosi mikrofon! Idemo, nova pravila u sportovima. E, slušaj, u tenisu da ne skupljaju deca loptice, nego dva labradora. Dobro. Novo pravilo u sportovima. Skokovi u vodu, super teška kategorija. Ja sam to trenirao. Waterpolo, sve isto, samo je voda do kolena. Odbojka na pesku, ali da bude živi pesak. Novo pravilo u sportovima. Badminton, ali sa teniskim lopticama i teniskim reketom i zovemo ga tenis. Hokej na ledu, a led na Dunavu. Novo pravilo u sportovima. Formula 1, ali na pravcu Murija sa radarom. Stoni fudbal, ali samo roštiljanje. Ja samo tako igram. Pa samo to i mogu. Bacanje koplja na maratonce. Joj. Novo pravilo u sportu. Pre dodavanja loptu ljubiš tri puta. Košarka, ali sa igračima ispod 1,7 m visine. Ja sam igrao to. Novo pravilo u sportu. Hvatanje kladiva. Skijanje uzbrdo. Idemo, momci, nova pravila u sportu ima. Fudbal. Sudija kad pogreši staje na go natrčen i igra se krpikus dok se ne izređaju svi fudbaleri. Ajde, Johnny, ajde. Ne možeš, Johnny, ajde, ajde, ajde. Boks bez rukavica sa babinim prstenjem. Fudbal. Sudija kad pogreši staje na gol natrčen i igra se krpikus dok se ne izređaju svi fudbaleri i saksofonista. Novo pravilo u sportu ima. Da svaka od bojkašica koja je posla osvojenog poena ne tepše koleginicu po guzi i dobije žuti karton. Plivačima iz Severne Makedonije i Bosne i Hercegovine dodati po 5 sekundi i izvaditi ih iz vode pre nego što poplave. Dobro, to je li imaš neko nešto? Je li to to? Krenuli smo u pogrešnom pravcu. Ne, nismo, ne, sve kako treba. Ne, nismo, oni su. Dobro, igramo sada rečenicu koju verovatno pomisli voditelj kviza. Dobro. Dobro. Ti ja smo tu kompetentni. Pa da, kako. Sada je na redu crveni takmičar. Iritantni pavijan što drnda ovaj taster kao bolestan. Rečanice koju verovatno pomisli vojitelj kviza. Tebra, ako ti ubodeš ovo pitanje, ja se skinem go i trčim kroz studiju. Dobro je, aj pozdravi celu ulicu ako možeš sad. Rečanice koju verovatno pomisli vojitelj kviza. I evo ga, osvoj moju platu za 10 minuta lupetanja, nabijem ga na kut. Koga ti, Jado, imaš da zoveš za pomoć? Ko će tebi da se javi? Rečenica koju verovatno pomisli vojitelj kviza. Jel može ovo stolica da me izdrži? Ajde, John, ovo je s***. Joj, samo da mi ne pruži ovu znojevu ruku na kraju. Ovo je kao u sitkomu nekom. Jebate, mogo sam ko gospodin da vozim pravi taksi da mi glava ne boli.
Rečenica koju vratno pomisli vojiti kviza. Dobrodošli u kviz Stoperica, gde merimo koliko brzo možete da promenite kanal. You're so mean. Evo, vidio ovu debelu. Eto, sad sam gladan, moram snimam milionera. E, lakše malo s tim tačnim odgovorima. Ja sam zvezda ovde. Rečenica koju vratno pomisli vojitelj kviza. Ovu znam sa Plavog mosta. Ovog znam sa Plavog mosta. Rečenica koju vratno pomisli vojitelj kviza. Znaš ti moj k***. Ajde, gde si zapravo? Ajde. Ti vidiš bar na kraničak levog oka malo, a? Ne veze, pitam se. Ne znam ni da li da kažem sad. Da, kaži slobodno. U sledećoj epizodi Ivanoviću damo štap, znaš. Ajde. Ovog znam sa Plavog takmičara. Rečenica koju pomisli Vojtin Kuza. Joj, a***. Kako bi mi legao infarkt sada? Dobro. Da bi igra bila regularna do kraja, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada. Bane iznose mikrofon! A mi gledamo rubriku Stigla me pošta, krećemo od mesta broj 5, pa ti, Johnny, za***i sad ovo da vidim. Malo. No. Klasirala ga. No. Mesto broj 4. Čale meseca, ne? Čale meseca. Sa babinim prstenjem. Da, sa babinim prstenjem bez rukavica. Mesto broj 3. Mogla je samo kaže ne. E, ručica za gas. Mesto broj 2. Real gol. Mesto broj 1. Pobednički video posluje Zoran Evdić iz Sombora i on je dobio Ice Watch sat, moj brat od tetke. Ukoliko želite, budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. Momci, samo ako mogu da najavim nešto. Kako da ne? Sad u subotu nemam nastup u Bitefart kafe, zato što mi se stand-up komičar, pa eto, vi dođete, vidite šta ima. Inače, da, inače, kažem, ja vam sad da ispričam. Hoću da idem da gledam Điđu, kada imaš, 4. februara? 4. februara. Sad nema veze što moram ga molim za karte, na kraju sam mu rekao, nije ni bitno što sam mu rekao. Ali, ja kažem, neću da ga gledam u kafiću, hoću da ga gledam u nekom pozorištu, ono kao pravi fan stand-upa. A Bane kaže, znaš šta, bolje da ga gledaš u kafiću, jer on ima ovaj jedan deo 25 minuta koji je užasno dosadan, pa možeš popiš piće. Dođite! Ere, Bane je jako dobar kolega i baš mi je drago što ga poznajem. Treba staviš taj deo na kraj da ljudi mogu ranije da idu kući. I ovo da nemaš nastup, si treba da ostaviš za muškarce za lepu vest. Tako je. Pa to sledeće nedelje. I da ti kažem, to što nemaš nastup nije slučajno. Da. Sve ima svoje najbolje. To nije slučajno. Hvala svima što ste nas gledali, nadam se da je bilo zabavno, da ste malo nasmejali, a sada nazad u usrani život. Čalis! Prijatan vikend, sutra uveče, 8:30, 4:30 po muškarca s Ivanom Ivanovićem, laku noć. Volimo vas. Ćao.